Saving, kujiš. Sad dok se seva, ti lijepo se baciš. Aj probaj se bacit, molim te. Da vidim je li toliko... Dogovoreno, ja se mučim, tam slažem, Bog te zavrzlame, poluge, koji Isus Bog. Evo, niš Opa. drugo, naučili smo vrlo važnu pouku. Ništa nije onakvim kakvim se čini na prvi pogled i... Ne znam, ono, ne treba ti puno truda u ovakvoj igri. Samo se baca, Vidi. se okretat. Dobro, ali ovo tu sad stvarno ne znamo. Aha. Znam kaj trebaš. Da, treba me dovući do tamo, a ne može to ići, to može sam gore dolje ići. Misliš? Da. Ne vidim kako bi ovo moglo ići. Samo Niš. to na dizalicu za auto. A kaj je ovo? Se može ovo baciti. Pa je li ovo ko napravimo si naš lift? Daj uzmi s jedne strane. Uzmi s jedne strane. Op. Diži gore. Još digni kameru malo gore. Da, ali nogice su mi u zraku gledali. Pa kak pa nisi niži od mene, nemoguće. Čekaj, ti tako drži. Stani! Ću gurnut. Bravo, ubijaš, frende. Evo. Evo, nije. Ovo je skok i drmu dasku. Sad, ja ću te dići. Ajde. No, konačno ja napredujem, a ti znamo. Ajde, ja ću skakat malo u nepovrat. Ova igra je briljantna. Fakat. Ovo je takvo čudo. Sad ti skoči negdje. Diži tu desnu ruku, ne drkaj, jebem ti. Ovo je ko retardirani sin od Solid Snake-a, gle. Pogle. Metal Gear Solid 6. Starring Bielko. Nije Greyhound, nego je Whitehound. Ili kak se zove? Grey Fox je u Metal Gear. Grey Fox. Kako legendaran fight. Znaš kaj bi ti mogao? Sam se Uskočit. baci dole. A čekaj, glavo. Hoću ovo fizički slomit. Volim rušiti stvari. Dobro, ali ono mislim... Aj, ma jebi se. Idemo se baciti. Ajde, debil. Naravno da si fulla. Pa jebem ti oca. Odlično upravljaš tim liftom. Sam vrlo zadovoljan. Zubima sam se jedan trenutku održao za... Čekaj, jel Šta, hoćeš? hoćeš ti gore ili kaj? Kaj glumiš? Pa ne znam, ja sam samo ovo malo... Ostajem u formi i to. Jebalo ajde. te treniranje, mi imamo tu probleme za rješavati, a ti meni... A sad ćeš vidjeti moju taktiku, čekaj. Da vidimo... Ajde, pijanduro. Gle konja ovog mojeg. Dobro? Ne, još. Fulla sam. Full si, bravo. Mislio sam se tu uhvatit za... Bolje da Sve je mi ostalo, jasno. bolje da je ostalo na... Mislim Bolje da si prešutio. Ali opet ću probat. Imamo vremena, kaj, nije bed. Ne bojiš. Ne, moramo baciti ono. Čudo. Misliš? Da. Niš, pusti. Probaj samo ono maknuti od kud je, izvuci ga prvo i onda ga uzmi u ruke i baci. Ajde. Aj, kad je ovakva funkcija najosnovnija. Pa kaj te muči, samo gore. Zajebava me. Čekaj. I kaj sad, ti hoćeš da to žuto govno bacim, a? Ha, ne znam, izvuci ga. Evo, direktno kad padne dolje, pašće na ovog tu. Sada, kak to izvesti? Opa! Čekaj. Kaj se desilo? Jel vidiš? Da. Nekakva ljuljačka. Pa ljuljačka. Ali mi trebamo... Bravo. Kakav gangster, a? Kakav gangster. Nisam očekivao da će se ovo ljuljati. Ali mi to trebamo, tu ljuljačku, da možemo dalje. Kužiš? Zašto? Pa gle.
Aha, da, fakat, ovo je malo visoko. Dobro, ovo su sad već advanced kretnje. Boga mi da, ovo neće biti lako. Čovjek ima problema sa kutovima. I Čuj, gledaj mi pozu. Ajde, lignjo. Evo, tata je razbio prozor, ako se pitate. Delikvent. Ne moraš niš raditi. No, Samo, no je to. samo- Dovoljno je jedan. Samo uživaj. Ajmo još jedan stage probati riješiti. hajde. Pa ćemo napraviti pauzu od jedan dana. Tjedan. Čuj Castle. Zamak. Ili ti dvorac. Šta zamak znači uopće? Ne ti meni objasni riječ zamak. Ne znam. Ok, s kamenom ćeš razbiti lokot, ili kaj? Evo upravo to idem napraviti, ali nešto me lokut zajebalo. Možda s dvojica nas treba. Ili... Tako je. Ajde. Ne, ja bem ti oca. Evo, možeš ti sam. Tako. Bro. Će mene kamen Čekaj, zajebao. čekaj, stani, sad moram ovo izvući. Aha, to tebi prepuštam, ti si bolji za kuteve. Bravo jebote, kako? A kaj da ti da? Čuj ti advanced Talent. fizičara. Talent. Natural, ne? Aha, moram ovo tu opet rastvoriti. Pilot, a? Ali ima još neki put gore, ajmo vidjeti šta Ajde, to gore Ti radi. odi, ja ću tu probat dotle. Da ima neki prozor, možda do vrata. A mogu skočiti do vrata, ali. Hajde probaj. Jel se mogu penjati tu? Joj, ovo je malo deblja i duža, a? Čekaj. Ne mogu se tu penjati, ovo je malo bilo preambiciozno. Ma kakvi, ovo je idiot. Ovo je moj. Idiot. El idioten. Gle. Sam dovoljno mršavi. Jesam, vidi. Dođi. Dođi, lako je, vidi. Zanima me kaj iz ovih vrata. A niš, kaj ima. Kako je ovo dobro. Neki Stonehenge, gle. Cool. Mislim, imamo katapult tu. Pretpostavljam da ćemo Ok, se odustajem, koga jebe. Ak ne ide, ne ide. Možda nije sve predviđeno za napredak. Ili je samo diverzija. Jel ta vrata su tu upravo? To si mogu reći prije minuta. Sad sam se sjetio da vidim. Da, koja je ponta ovih vrata? Evo. A možda ćemo morat neke nositi. Neki bog. Ne znam ni sam. Katapult, ovo će biti zabavno. Kaj Ovo će trebamo sad biti zrušiti? zabavno, moramo A, uzrušiti neki bog. Zid, gle. A moramo, ja mislim, okrenuti katapult prvo. Misliš? Da, znači uzmemo ovu ručku i s tim pucamo, ja mislim. Ne, da. Jel s ovim se okreće katapult? Moramo okretati uopće, ne moramo. Kaj je ovo? Pa to se natovari. Tu- Tu se nategne Evo ga. katapult. Evo ga. Tako. Sad ćemo kamenišku staviti nutra. Ajde, jabo ga kresno. Op, ode katapult! Ajde. Ne mislim, zgurno se ga skoro dolje, provalio. No, A, da da, zihe! previše se ga primaku. Znaš, Čekaj. ajmo, dva, vuci. Jel uopće ide? Ne, Pa, idemo prvo s super, druge da. strane. Koja mehanika s katapult. Evo ga ide. Kotač, rolamo. To je to. Tako, to. Sad moramo paziti. Ajde ovak, ja ću zrolat ovo tu. Kuša, neki su kamenje, neko je manje, što znači da bi moglo dalje letiti. Misliš da je stvarno tolika fizika u Sad igrici? ćemo vidjeti. Ne, dobro je kamen bio, nek smo mi približili katapult. Pa Ok, malo ajde promašili sad zid. zrolaj to. Pa da, Ajde crve! misliš reći crnjo. Mi smo rasno tolerantni. Pa jesmo, kako, pa zato i smijemo reći crnjo. Pa da.
Ali opet s druge strane nisam rasist, ali nisam ni daltonist, ne? Bi se Naravno. reklo. Ajde. Možemo Bog malo te brže, dragi. on. Tele jebeno. Evo ga, bravo. Gotovo. Ne treba još. Mislim da je okej. Ne, guraš ga. Morat ćemo ga pomaknuti, kužiš. Jebi ga. A da ti mene zrokaš? Odlična ideja. Ajmo probat. Odi gore, odi na A mene odi na s kamen. kamenom? Pa da, odi na kamen. Ja ću držati da se ne miče. Ovo je tak dobra ideja, ono da sam ju već požalio. a? Sam se veži za kamen. To ćete on Da se svirati. vežem, a? Pa da. Tako. Čekaj. Evo ga. Ok, ovo mrtav zanima kaj će sad biti. Znaš kaj će bit? Ovo možda bude najepskija snimka ikad valjda. Ja sam isto zapeo. Zato nije htjelo ići, inače bi išlo. Misliš? Da, ja sam zapeo s rukom za katapult. S jednom novom, s jednom za ručku. Ajme, sad vrtnja opet. Daj ponovno. Zakaj je sad to tak blizu je? Gle, už kamen je glupo smet. Kakvo rolanje, sporo. Mogu se malo tu brza s nekom boljom mehanikom. Meni se sviđa. Odlična mehanika, ali malo presporo ovak. Konkretno ovo tu kad radimo, natežemo katapult. Gle, ovo će trajati 3 minute. 5 hours later, we are ready. Viš, koje krvljenje samo za... Kako sam ga uspio prvi put tako jednostavno? Zato kad je bilo blizu, Mhm. nije bio pušten. Kaj ne mre brže, fakat. Ne, Nisi otkrio tako. ne može. Ponekad ga uspijemo, ono. Pa da, moraš uzeti ovog na lijevo i ideš na desno. Znači primi sa lijevom rukom. S lijevom rukom. Da, jer ima veći kut okretaja onda. Evo ko je fizičar. Čekaj. To ti je desna. Jesi? Bravo. Ajde, da te lansiram. Nosi si kamen sa sobom zajedno na taj katapult. Ali neće opet lasirat mene i kamen. Hoće. Ja sam sjebao, nisi ti sjebao. Čekaj. Ja ne moram vjerovat, ona... Nekak mi je teži kamen sada. Ili ovo nije dovoljno Kamera spušteno. prema gore. Ali nije dovoljno spušteno, ne čini mi se. Aha. Ok, Jep. ništa, pusti da ne pobjegne ovo. Idem ga još malo zategnut. Evo ga. Si uspio? Skoro. Ne ide više, to je to. Ne, a? Spreman za let... Nisi. Bravo. Čekaj. Ja nisam ništa isnuo. Znaš kaj ti sad trebaš, on? Da. Kamenom to zarokat. A dobro, mogu ti se vratiti. Evo. Ali... Ej. Postoji tu nešto, vidi. Ti rokaj ovaj zid, a možda možemo i s ove strane. Ali ne kužim, ja nisam ništa isnuo da te pusti. A ne, valjda mu je dopizdilo već. Katapult. Nategli smo ga previše. Evo ga. Previše smo ga natezali pa se lansirao. Ne. Sad Ajde. ja ću- Tako smo blizu. Ali ne ide. Nakon ponovnog natezanja katapulta, spreman je za bacanje. Opa. Ja sam ušao ko pravi kako se zove? Stealth, ne? Igrač. Evo Pravi saving, možeš. Pravi sin soul. možeš komotno Čekaj, se ne, baciti. hoću ovaj katapult Ne, lansirati, možeš se to mi je najzanimljivija stvar. Ajde.
Evo Bravo, ga, bravo. čovječe. Bitno da Ali- nije trebalo, ali dobro, Ali ajde. znaš kaj je poanta? Poanta je da stvarno možeš igricu Na više na načina. više načina, da. To mi se sviđa. Ajde, To sad je dobro. hitim pa dođem do tebe, odmah ne da mi se... I to je dobro da Putovati. sad znamo, ono. Ajmo do sljedećeg save pointa pa ćemo onda pauzu napraviti. Može. Igramo već ovo do 2 sata skoro. Ajmo. Ne. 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 Wobbly legs. Wobbly ass. Opa, sad si me omeo. Evo ga. Da vidimo. Tu je nekakva kućica. A boga mi i vratašca. Nisam baš ziher da tu trebamo ići. Ali probat Mislim ćemo. da nema nekog puta napravljenog. Mislim da, to jest ima puno puteva. Možemo doći na 100 načina do jedne lokacije, možemo preskočiti lokacije. Dok god dođemo do finalnog dijela, koji ne znam gdje je. I ne znam šta je. Ali dobro, fora, sviđa mi se. Ima igra je vrh. Za ovakvu pizdariju malu od 400 MB ovo je čudo. Bojim se da ne padnem. Pa padni, neće niš biti. Opet se hitiš dolje dok god sam ja tu i stvorit ćeš se. Ajde. Pa konju retardirani, nesposobni, bijeli. I'm holding your hand till the end of time. Ajmo ovdje prvo, pa ću skakat. Niš drugo. Baš su konji nekad. Ne. Da mi je ovo najteži skok u igri i nekom kažem, to mislim da bi mi se smijali. Stari moj, gle. Fuck. Uspio čovjek! Nisam još, ne. Opa! Ti si uspio. Ali će mi trebati pomoć. Pa ne. Čekaj. Di si? Tu visim. Ajde, blizu rukica, blizu. Retard friendly, ajmo. O, pičku materinu. Niš, pusti se. Koga je? Ma kaj uopće ima tu? Ha. Ajme, meni. Ništa. Ništa. A dobro. Tu su neka vrata. Mislim da tu- možemo maknuti ovo. Da, možeš, ali Tako. ne znam da možeš proći. Ovako. Fuje. Mislim da mi previše kompliciramo. Igra je toliko jednostavna. Izgleda, da. Kaj se tiče puteva, sam ideš bilo gdje, završit ćeš negdje. Točka, kraj priče. Ili... Čekaj, pa ne, pa ti se vraćaš nazad, zakaj? Nisam znao, mislim da je to neki novi put. Još mi sumnjivo bilo. Kaj, gle, evo ti mu moraš pomoć tu, vjerojatno. Evo ti, imamo RAM, battering RAM. Stvarno, Evo ti. Sad se makni, ja ću i tebe odnijeti zajedno s tim. to je okej. Ej, kućeš ti... Pa jebem ti mamicu retardiranu. Malo leve iti malo, ajde. Da, ovo neće ići. Tu nemam brzinu. Hm. Samo malo idem provat ponovno. Leve iti. Ne, neće. Ne, a? da. Ne mre se ravno ići. Op. Kaj ti pomaže? To udri mučki. Ne, neće ići. Neće ići. Ništa. A da i svaki uzme Da jednu li ručku. možemo ovo tu? A kaj s onim vratima? Kojim? Tu. A Tam vidiš? kućica ona. Ne, i ovo je zatvoreno isto. Čekaj, misliš da ne moramo to zajedno? Ne. Misliš oba dvoje ovo? Mislim da je s nekom daskom privezano, vidi se s druge strane. Mhm. Da. Ne da nam igra zajebala. Ali ima tu neki put. Lijevo, idem provjeriti šta To se sam događa. vidio, ja. Jes? Nema ništa. Mhm. Onda idemo do one kućice. Jesmo vidjeli one kućice neko? Pa ne znam, ja idem tu probat skočit. Aha, je. Kućica. Evo je. Da, daska je, dobro si ti vidio to.
Probaj otvoriti vrata sad. Kućica, Ivice i Marice. Da, super, fakat ono... A u kućici apsolutno ništa. Da. Ali gore Ali ne. bitno da je tu. Gore se treba popest. Kako? Ma nema šanse. Parkour, a? Da, ovo su baš parkour likovi, pravi. Čim pomisli na parkour, pomisli na ova dva idiota. Evo me, gle. Opa, u lagano dimnjak. ono, Obrnuti djed Božićnjak. ne On ide. ide od dimnjaka gore pa dolje. Čekaj malo, ali stvarno ovo mi izgleda kao da bi se tu trebalo doći. Gore, na krov. Zar ne? Zar ne? Pa daj dovuci ono govno. Te dovit ću ja. Evo. Ajde, uzmi to. Daj ga ti za ručke uhvati da... Kaže da se to danas obavio još. Pa da. To... Bijaš. Da vidimo. Te mora baš vrata zapinjat. Jebemo im. Kud se ti bereš? Evo, Ajde. pusti to. Ovo neće moj pustit ovo. A, evo ga. Ovaj moj se neće penjat. O! Dobro je. Je, to je to. Evo vidiš. Ajde, sad. još malo. Evo, Ćemo Bog, probat kroz baš dimnjak mater. dole. Ne. Super, leđa sam slomio. Na kičmu sam pao ravno. To je to. Nema boljeg pada. Jesi ti probao u vodu past? Da, I? vratilo me natrag da sam se srušio. A jel hladno? Da. Ovo da. Op, evo ga. Bravo ja. Odlično. Odlično. Ništa, otvorit ćemo ova vrata dok ti dođeš. Za svaki slučaj možda nam zatreba. Kako si strgao lokot je? Tako, sam se zletiš par puta. No, di je ovo govno? Ne, fullo sam sve. Dobro, sad ćete tu kod mene baciti. Ili? Da faka, zakaj se ja mučim? Uvijek zaboravim na to. Evo ti vrata. Tada! Hvala. Welcome to my humble abode. Fora je. Dobro smo ovo napravili. Sviđa mi se. Ok, saving, dosta za sad. To je to ljudi. Bye bye.